A sad gled mene. Ma nemamo, sve znam. Da. Ajde, sam se vi krenci zabaviti. Može, bok. Bok. Jo, Buraz! Jel treba pomoć? Izvoli. Halo? Halo? Ništa, pardon. To sam ti. Pa daj ove, idemo na fucu, Ja sam još mislio. Ma dobro, nice.
Sorry, ne vidiš. I tak frajer stoji i uopće ne miče se ništa. Zihara. Kada dođemo onda oko ponoći? Jo. Ej. Domi!